hvala vam što ste došli u ovolikom broju na ovoj zimi i što ste odvojili vreme da poslušamo jednu interesantnu novu vežbu sa Rubenom. Današnji protokol je sljedeći, znači Ruben će vjerojatno prvo malo objasniti o čemu se ovdje radi, zatim će vam vežba biti izdiktirana, vi ćete zapisati, slediti instrukcije, poslije ćemo razgovarati o tome. Nakon toga ovdje će biti jedna mala proslava, ko želi može da ostane. To je za naše najstarije članove, znači za đake koji su završili sve nivoje koje je do sada naše učiteljstvo stvorio. To je znači, to su certifikati za Harki 4, znači ključ Harmonije 4, više od toga za sad nemamo. Znači jedna mala proslava, ako želite možete da prisustvujete i tome, ako ne, nadam se da će vam biti dovoljno interesantno i ova vežba i Rubenovo predavanje. Dobrodošli. Hvala. Ovo je šef. Dobro večer, ja sam ja. Hvala što ste našli vremena, došli ste na smak sveta. Da nema smaka, normalno niko ne bi došao. Mi smo imali posljednji put razgovor, ovakav predavanje, ne znam ni sam kada. U decembru prošle godine. Je li u decembru? Ne, ali sam... Toplije je bilo. Da, u svakom slučaju... Sa teškim datumima, u tom smislu. Da, dobro. U maju mjesecu, prošlo koliko? 8 mjeseci, ne znam koliko prošlo. Evo i u našim novim prostorijama, nadam se da se vama sviđaju naše nove prostorije. Sad je zima, tu nam mjesta mnogo nema, ali leti, koč mjesta ima napolje, tako se planira. Znači evo, šta ću ja danas vama da pričam? Ja ću da pričam o 21. decembru 2012. godine, to je valjda danas. Da, o takozvanom kraju sveta. Danas ću malo otvoriti svoja usta, što znači ispričat ću nešto što pre toga nisam govorio. A vi ćete pitati ako budete imali pitanja. Ako postoji neki koji već sve znaju, onda šta? Onda sve znaju. Znači, kraj sveta 2012. 21. decembar, danas. Kao što primećujete, nekako raspoloženje odlično. Da, sunce sjelo danas, odlično je vreme, ne znam šta mu je, kraj sveta nije stigao. Ili možda je stigao. Danas smo pustili na internet jednu kratku epizodu povodom tog kraja sveta, u stvari predskazanja. Znate, bilo nekoliko predskazanja kako će ovo biti. Nostradamus rekao da će krenuti rat, sa istoka nešto će krenuti, to je danas. Valjda. Znaš. Neki kažu, ili ne znam sad ko je pričao, da planeta će sama sebe regenerisati, znači kretanja, vodne površine će mrdati, opet poplave na sve strane, opet ovo ono. Treći kažu, kosmičke energije će uraditi ovo ono, Nibiru koja leti, danas bi trebalo da rokne nas, a ono nikako. Ili taj Lions, kako se kaže Lions, izravnjavanje na nekoj liniji nekih X. Galaktičko, svi znaju sve. Galaktičko poravnjenje, a ono ništa, ono mi izgleda isto kao juče, nikakve reakcije, mislim, nema. Šta je bilo sa tim krajem sveta? Pa nije valjda vas stotinama godina čovječanstvo je čekalo, naročito posljednjih 100 godina, ono ništa. Sve bez veze, laž. Izgleda da je tako. A u suštini nije. Nije tako, ljudi moji. Objasnit ću sad zašto to nije tako. Jeste, planirao se kraj sveta, realno. Planirao se već odavno. Pod krajem sveta se podrazumeva ljudsko razumevanje kraja sveta. U neljudskom razumevanju kraj sveta se vidio kao jedna tačka checkinga, odluke. Da li će ova rasa, sad ću ja govoriti malo drugačijim jezikom, ova rasa, koja se zove ljudska rasa, nastaviti svoje useravanje ovoga šta userava, ili daćemo WC papir. Znate, to je sljedeća evolucija ljudske rase. Naučit ćemo kako se koristi WC papir. I tu je bilo dosta diskusija. Znate, u istoriji čovječanstva nije prvi put
da je došlo do tačke eliminisanja ljudske rase. Pod ljudskom rasom ne podrazumevamo celu rasu, ali korekcije neke. To je bilo ne jedan, ne dva, ne tri, više puta. Neuspjele rase na ovoj planeti koje su se stvarale su bile eliminisane. Zbog x razloga. Disbalansa, neadekvatnog razvoja, nerazumevanja, prebrzog razvoja i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Sad, na današnji dan, 21. vek, internet, tehnologije, one su napravile svoje. Čovjek više, ili ljudska rasa nije mala jedna, količinski mala jedna anatomija, to je dosta veliki organ, nas ima 7 milijardi, mi smo povezani, barem preko interneta. I tu je veliki problem. Nas ima jako mnogo. Ne samo za planetu. Nas ima jako mnogo inače za kozmički balans. Sad vi kažete, otkud sad mi, taki mali, nikaki, i onda ceo kozmos. Zamislite ovako, šta bi bilo kad bi 7 milijardi ovakvih, ko što mi, odjednom počeli da pevaju istu pesmu ili istu notu. A tu notu, 7 milijardi. Može li neko da zamisli šta bi eventualno moglo da se desi? Zapevaju, popevaju. Nije, ljudi moji. Ako ste čuli pevanje, to je frekvenca neka, da? Koja izlazi. Puta 7 milijardi, rezonansa. Zato što planete se nalaze u jednom balansu između sebe, sve planete. Ceo sistem, takozvani kosmički ekosistem, on je u balansu. Onda takva dominantna frekvenca, kakva god da je, počinje da tresa prvo tu planetu. A onda rastrese već izbalansirane stvari i vi imate ne samo disbalans, nego eksploziju, veliku eksploziju. Na kraju krajeva nuklearne energije se bazira na tome. To je potpuno isti princip, samo u mikronskoj dimenziji. Znaš, kad ti rastreseš i onda ide ta lančana reakcija. Ovaj kosmos je napravljen na isti način, nema nikakve razlike. Zbog toga, pravilno ponašanje svake planete u određenim galaksijama i u celom znači, ekosistemu ili kosmičkom sistemu krajnje važan. Ali vi ćete pitati ko što hoćete da pitate. A ako balans je važan, onda gde je evolucija celog sistema? Onda faktički nema nikakve evolucije, balans se podržava konstantno, ništa se ne menja, sve je u balansu. Vi ćete biti u pravu, zato da bi bila evolucija, treba revolucija. Nemojte ići na socijalizam. Revolucija. Uvek treba nešto novo da se pojavi. Novi virus. Taj novi virus se razmnožava. I on tera ceo sistem, ceo organizam da evoluira. Prvo da prihvata taj virus, da konfliktuje sa njim i onda da rodi antiviruse, što je samo po sebi evolucije. I znači virus, antivirus se javlja životom, evolucijom. Isto tako je napravljen naš ovaj kosmo ili već kako se zove, kroz ekosistem, ekološki sistem. Uvek trebaju virusi. Ali opasnost virusa u tome što on može da uništi sistem. Znači tebi treba revolucija, a ne destrukcija. Ljudi na ovoj planeti, ta rasa, također su virusi koji moraju da kreiraju nešto što u sistemu ne postoji. U tome je lepota postojanja, kreacije. Ali kad ti razmnožiš 7 milijardi, mislim 7 milijardi, svako kreira svoja, odlično. To je toliko šareno u bojama, to je fenomenalno. Ali na današnji dan, znači ekonomika na ovoj planeti ili taj anglosaksonski metod, anglosaksonski ekonomija, greed, kako se kaže? Pohlepe. Ona se bazira na osnovnim emocionalnom stanju čoveka. Ko može da kaže osnovno emocionalno stanje današnjeg čovjeka? Nada i strah. 2 komada. Nada, strah. I onda ti dobiješ pohlepu. To je vrlo delotvorno, vrlo konstruktivno. Jeste bilo krajnje konstruktivno. Nekada to je bila nova forma revolucije koja je dala evoluciju.
I onda se ljudi razmnožili. 7 milijardi. Nada strah. Svi smo isti. Da li se neko seća ovog papira? Ako neko ne zna, to je 50 € u papirnoj varijanti. Znači ovako, šta je ovo? Realno to je čisti papir, ništa drugo. Jeste, malo šaren, da možda gledaš kao umetnost, to je papir. Ali ovaj papir toliko usađen, ili koncept prihvatanje emocionalno ovog papira toliko usađen u našu glavu, da svi mi, 7 milijardi, ne računajući decu, mi ćemo pokvariti njih usput, reaguje apsolutno na isti način na taj papir. Apsolutno na isti način. Znači, na emocionalnom spektru 7 milijardi prouzrokuju, kreiraju istu frekvenciju. U redu je kad je 1 milijarda, 2, ali kad 7, to dolazi do rezonance. Zbog toga, znači, ljudi su se razmnožili, a sistem ne podržava tu količinu takvih emocija. Treba da se proširi dijapazon emocije. Kako ćemo proširiti dijapazon emocije? Nikako. Sam sistem ne dozvoljava. Jeste, svako od nas zna reći duhovnost, spirituality. Ali da li svako od nas zna šta bi to moglo da znači? Ima neko barem ko može meni, onako seljaku sa Marsa, da objasni šta je to duhovnost. Svi koristimo, ali šta je to? Ja, na primjer, nisam našao. Mislim da normalno da znam šta je to, ali ne iz tog koncepta ljudskog. Malo teže ćete naći definiciju duhovnosti. Kako god se okrećeš, ti ćeš se vratiti na emociju. Obratite pažnju. Ti ćeš se vratiti na emociju, na bilo kakvo svoje emocionalno stanje. Zato što ništa više iznad emocije još uvijek rasa ne poznaje. Za nju emocije, bilo koja emocija, bilo kakva forma emocije, to je najviši stupanj poznanja i prihvatanja sveta. I on forsira tu emociju. Tu se bazira dobro, loše. Znači, ako meni je prijatno nešto, to je dobro. Ako meni nešto smeta, to je loše. Ili ima neko ko misli obrnuto? Ako je meni nešto neprijatno, to je dobro. Ako je meni nešto prijatno, to ništa ne valja. To je sadomazohizam i to već u pokvarenoj formi. Sadomazohistička forma sadomazohizma. Eto kako sam to smislio. I znači, u evoluciji formiranja, slučajno je došlo, da. U evoluciji formiranja ljudske rase su bile napravljene x količina tih eksperimenata, posljedica kojih ne da nije bila adekvatna, nego oni su svoje odradili i gotovo, finita la komedija. Ta forma preko toga ne može da raste. Ok, idemo dalje. Eliminacija, pa nestanak, pa ovo. Atlantida, trte mrte, te Lemurije, otkud ja znam koliko njih bilo je mnogo. Nije prvi put. Zato što eksperimenti ne da nisu uspeli. Znači, svaki eksperiment ima svoj završetak, a neki nisu ni uspeli. Sada, odjednom se pojavio Homo sapiens. Ustani, Homo sapiens. Odjednom se pojavio Homo sapiens. Homo sapienska. Tako je, Homo sapiens. Znači, najuspelija, najprogresivnija varijanta za ovu planetu. Onda, ovako to izgleda. Znači, i šamponirano, sve lepo sedi Homo sapiens. I to se primilo, znate, po parametrima kako složeno, znaš, grudi ovo, levo, desno, valja. To bi trebalo da proradi i to je proradilo. To se nije pokvarilo. Ti nisi pokvaren. Da. To se nije pokvarilo, to je proradilo do današnjeg dana. Ali ono se razmnožilo. Abnormalno. Obožava da se razmnožava. Razmnožilo se do 7 milijardi tog nepokvarenog, što samo po sebi je pokvareno. I postalo jedan virus koji operiše u određenom x dijapazonu, kao što sam rekao, dijapazon jako mali,
i 7 milijardi virusa se tresu na isti način. Pa da malo širije, to je jasno, onda ti imaš celu paletu i zahvaljujući tim svojim emocionalnim proizvodima, ova žena puni planetu, mislim, da kažem, atmosferu ovo planete energetsku, i to ide levo desno, nije važno gdje se ide, tamo ima trange frange između planeta, one prodaju svoje energije. I sad je došlo vrijeme. Šta ćemo sad sa njom? Virus postoji, Homo sapiens se razmnožio, tehnologiju poznaje, mnogo operativan, a dijapazon emocionalni ne da se proširio, nego je obrnuto za posljednjih 50 godina. Naprimjer, on se suzio. Koliko god postao specifičan, on se suzio. Znači, njen emocionalni stav, da li ti imaš emocionalni stav prema McDonald'su, na primjer? Da. Neki imaš. Ima i on, ima i on, ima i on, ima i on. Kad pogledaš, to su samo 2-3 potencijalna emocionalna stava prema McDonald'su. Mi to zovemo mišljenje. Kako da pogledaš, 2-3 mišljenje postoji. Pomnoži na 7 milijardi, imaš emocionalni stav prema Mercedesu? Imaš. Imaš prema BMW-u? Imaš. Realno plus minus. To su štampani čoveče, pa tu nema ličnosti više. Ličnost se štampa, a ličnosti nema. Vrat pažnju, ličnost se štampa, a ličnosti nema. A tu je ta opasnost. Zato što virus nema ličnosti, on postaje masa. Onolika. I ta masa u stanju da sruši sve što hoćeš. Ceo ekosistem. Počne da strese po planetu. Šta ćemo s tim? Evo, ja nisam ja. Ja sam seljak sa Marsa. Šta ćemo s tim? Sedim na Marsu, ovo trese na sve strane, kod nas temperatura se menjaju, znaš, zbog tvog stava prema McDonald'su. Eliminacija. Eliminacija. Ali, tu postoji emocionalna slabost naša. Zato što, nije problem ko će ostati, nego da vidimo otkud se ona pojavila. Ovakva kakva je Homo sapienska. Pa onda se javlja rezultatom, genetske manipulacije neke. Ja ne pričam o seksu. Ja pričam o nauci. Nekoj. Kad na ovoj planeti još uvijek nije bilo, kad se formirali prototip onog bića koji treba ovdje da živi, realno da konjuši, da radi, da popunjava planetu, onda smo im uzeli njen gen. Otkud si došla? Sa Siriusa, na primjer, žena došla. Ona izgleda tamo mnogo drugačije, znaš, što se folira. Namazala se pa Da. Gen, jedno normalno, formiramo neku adekvatnu tu formu. Ali osim Siriusa, bili su sa Vege, sa onog, x količina rasa. I onda svako kaže, sorry, ja bi svoje dete da naselim ovdje. Šta ima, onako, besplatna planeta se vrti ovo bez veze. Adaptiramo pa da naselimo. I onda tako su se formirale nacije, to sam pričao nekada, tako su se formirale nacije i svaka nacija je drugačija, s time da mi imamo jednu formu koju smo dodelili da se ne bi uništavali. Oni onako se uništavali, zato ono i crni, oni beli, strašno, kolju se konstantno. Oni iz Pančeva, iz Beograda, mrze se. Gotovo stvar. Pančevci su katastrofalni vozači, Beograđane se ubije, znaš. Kako voze? Eto, hoću reći da bismo izbegli prepoznavanje ne takvo ko ti, napravila se ta forma. Sa vremenom, posljednjih x količinu hiljada godina, određeni gen je izumro. Upravo zato što se ne privio, nego evoluirao na način na koji planeta ne može da podrži. Eliminacija. Došlo do toga da na ovoj planeti ostalo 3 dominantne rase. Ustanite, tetka. Homo sapiens, koga vi vidite, u svom genu posjeduje kombinaciju iz 3 rase gdje je jedna dominanta u svom genu. Otkud ste došli? Iz koje planete? Sirius, normalno. Izvinite, da niste.
Žena je došla sa Siriusa, razumeš? Dalek nije ona, ali njen gen je došao odande. I šta to znači? Znači, oni koji još uvijek prisutni na ovoj planeti, ne samo na ovoj, by the way, nego i sve naokolo, ova planeta je pančevo. U odnosu na dijapazon svega gdje su njeni. Naš. I kad je došlo vrijeme, to je bilo od pre nekoliko godina, šta ćemo sad? Pitali su se rase. Situacija je taka kakva je. Po protokolu moramo nešto da preduzmemo. Onda tu je bilo u konfederaciji glasanje, razgovora, interesa i tamo ima svojih interesa, kako ćemo, šta ćemo, na koji način. Dve su bile za eliminaciju, kad kažem eliminaciju to ne kompletno, za pročišćavanje, grubu modifikaciju. Napravimo nešto, planeta sama će očistiti. Smanjit će količinu. To će biti jako veliki šok. Opet, revolucija da bi bila evolucija. Njeni sa Siriusa su rekli, a šta ako mi probamo to da menjamo na bezbolniji način? Zato što ova konstrukcija ipak ima mogućnost dalje evolucije. One dve kažu, nemamo na mogućnosti dalje evolucije, this is it. Sećate se onda kad pred 2000 godina ili 4 smo uradili, to je to, oni kažu da, ali pred 2000 godina mi smo opet imali sličnu situaciju, infiltrirali smo nešto, sistem neki, zove to hrišćanstvo, nije važno kako je to je sad ljudska banana, znaš, ali neki sistem infiltrirali, neki virus i on je dao neki rezultat. On je dao neki uspon, razvoj, evolucijski. Tako je. Možda i sada. Ne kažu, šta sada? Ma ko će sada da žvače tu žvaku, šta ti je? Kaže, ne, nova žvaka. Kaže, sam sistem neće da dozvoliti. Sam sistem je toliko snažan, neće dozvoliti žvaku. McDonald, jedan jedini Bog. To je to. Sada je McDonald God. I ti moraš da imaš emocionalno stanje prema McDonaldu. Zato što McDonald neće dozvoliti da bude drugi God. Bez obzira da Burger King se trudi, ali zna se. I Coca-Cola, da, godes. Coca-Cola, jeste. I tim razgovorima, ljudi moji, ti razgovori, ti konflikti, tamo ili negdje tu, su bili dosta jaki između tih rasa. Na našu i vašu i njenu sreću, čudno je bilo, ali nekako su, ne mogu da kažem pobedili, ali složili su se da se odloži kraj sveta. Za otprilike 200 godina. Tako da nemojte mnogo da se radujete. Ovo nije kraj sveta. Ovo je jedan rehabilitacioni period ili karantin, gdje će se pokušavati vidjeti da li se može proširiti dijapazon emocionalnog stanja čovjeka, da bi ta koncentracija, rezonansa bi se razredila, da bi čovjek mogao da ne bude toliko uzad. Što znači nova evolucija Homo sapiensa. Da li će to uspjeti ili ne, to je znak pitanja. Zato napolju mirno. Mislim, mirno. Nije bilo mirno 2008. Kad se pripremala i jedna varijanta, ona zemlja da se rastrese, 2009. Ajde kažem, konačno rešenje da će ipak ići ovim putem bi bilo donešeno maj mjesec 2011. godine. Nedavno. Do tog momenta se treslo i planeta se tresla i sve se treslo i kako ćemo to. To ne znači da neće biti poplava, da, bile su, ali onda posto nastao relaks. Malo. I zato 2012. realno niko se ne plaši ovoga. Niko se ne plaši kraja sveta. Ko što se plašili pre 5 godina, 10, 12 i tako dalje. Ono je apsurdno, znaš. Napolje ti eliminacija, ok, ja lupetam gluposti, vi slušate te gluposti, nama je veselo.
To ti je što se događalo. Nemojte nikome reći, onako niko neće povjerovati. 200 godina je dato nama. To ne znači svakome dato 200 godina. To se ne radi tako. Zato što evo, ako ja njoj dam 200 godina, šta će onda 200 godina? Onda će žvakati istu žvaku, ko što je žvakalo, drugog ne zna. 200 godina čovečanstvu da bi se vidjelo. Da li će moći čovečanstvo da evoluira, da promeni svoje vrednosti. I kaže, zašto ne bi moglo? Jako prosto, sistem neće dozvoliti. Bilo također, dajte da uništimo sistem, McDonald's tu religiju, onda je bio strah. Ali oni će jednom drugog da jedu onda. To je jako mlada rasa. To je daleko nije svjesna rasa, ljudska rasa. Ona nema pojma što je svjesno, ne zna gdje se nalazi to, kako se to koristi, nema sistema, nema metodologije korištenja. Jel ti imaš svijest? On će reći da. Otkud ti znaš da ti nju imaš? Nema pojma, gdje se nalazi? Te učio kako se misli neko. Pa kako ti to radiš? Interesantno, da, najosnovnije, kako misliš? Odlično. Si siguran da ti misliš? Normalno. Si siguran da to je tvoje mišljenje? Normalno. A kako ti to radiš? Nemam pojma. A otko znaš da je to tvoje? Pa nego čije? Tako je. Ne? To su stvari koje tek treba da dođu. Znači, nova evolucija čovjeka. Upoznavanje sa... Ne ko si i šta si. To nemaš pojma. Nego kakav si po konstrukciji. Šta ti je unutra, što radi kao mašina, a ti ne znaš. Znači, ezoterija samog čovjeka. Da ne bi blejao gore, znaš. Danas kad kažemo duhovnost, ne znam, znači odmah gleda dole. Gore. Gore se, znaš, ne znam zašto, dole ništa nema. A ko je rekao da nema? Ko je rekao da to nije sve naokolo? I zašto tamo gore? To su šabloni koji su ustanovljeni. I ti šabloni treba da se poruše. A novih šablona još uvijek nema. Oni će se formirati lagano, sa vremenom. Za sada čovječanstvo još uvijek misli da će doći Antihrist, ne razmišljajući, a šta se podrazumeva pod Antihristom? Šta je to? Antihrist. Može meni neko da kaže šta je to? Antihrist. Tako je napisano, Antihrist. Kako ja znam, barem tako je rečeno u tim pametnim knjigama, da je Hristos bio nezakonit. Da, tako se kaže? Pa jeste, vanbračni. Vanbračni sin Boga. A šta je Antihrist onda? Znaš, i zašto ja razumijem antibog. To je još nekog smisla, ali Antihrist. Plus, ako mi kažemo Bog, pogledajte kako primitivno se. Bog, bez razmišljanja šta je to, zato što ne možemo da razmišljati, odmah ćemo se ukopati. Onda suprotnost od Boga je... Antihrist. Ako je Antihrist je suprotnost od Boga, onda Hristos je Bog. A on nije. On je vanbračno dete, razumeš, nije prihvaćen čovjek, izbačeni. Ni ovog nije imao, kaže, nasljedstva nije dobio nikakvog. Jeste, 4XR, 3 u stvari, da. Recite mi, molim vas, Lucifer. Ali Lucifer nikad nije bio Bog da bi bio suprotan Bogu. On je bio arhanđel. Najveći i najbliži Bogu arhanđel. Kako on može da bude nivo Boga kao on nikad nije bio Bog, čak i u suprotnom smislu? Niko to ne misli. Plus, ako mi pod Bogom podrazumevamo... Kako izgleda Bog, ljudi moji? Da li Bog ima forme? Nema. Da li Bog ima suštine? Evo da žurite. Evo da žurite. To je. Da li Bog ima... Da li je Bog dobar? Nije. Nemoj da mu kažeš, da. Uvredit će se. Da li on ima suštine? Pazi, normalno da nema suštine. Ako je to neka forma apsoluto, pod tim apsolutom se podrazumijeva apsolutno sve šta postoji. Uključujući i takozvanog Antihrista sa svim njihovim ovim Luciferom. Onda šta ispada?
A onda vidiš, nama to ne odgovara. Mi smo podelili, hendikepirali Boga. Ovo nije tvoje Bože, ti nemaš dostupa. Pa kako može Bog da nema dostupa do nečega kad je sve njegovo? Ispada interesantno. Nije on vlasnik svoje kuće, znaš. Nego kuća pod hipotekom. Banci pripada. Koncept Boga se odmah ruši. Ali to je bilo vrlo potrebno onda, pred 2000 godine, kad se formiralo svesno stanje čovjeka, bez objašnjenja šta je to. A sada više ti koncepti ne radi. Sad treba objasniti čovjeku. Da li postoji svest? Da i ne. Kako da i ne? Zato što svest je isključivo mehanizam, a nisi ti. To je instrument. I nema veze sa tobom. Tad ću ići u drugom smjeru. Onda šta sam ja? 2 noge, 2 ruke, 1 glava i ponekad polni organ? Da li sam to ja? Opet koncept, ako podelim moju ruku, odsečem, stavim na tamo. To sam ja ili ne? Ne možeš da kažeš ni da, ni ne. Ako kažeš da, šta ima? Postoji 2 ja? Onda. Ako podelim se na 50 delova. Naprimjer, 50 delova čelije su žive. Koliko komada mene ima? I ruši se koncept. I onda šta se podrazumijeva pod ja i tako dalje. To su nove evolucije čovjeka. Kad će se on spojiti, oni koji su moji to znaju, kad će on lagano sresti sa tla, gdje postoji takozvano ja. Ne u ovom sadašnjem konceptu. I onda, razumevanje tla, da, sorry. Pričam neke reči iz budućnosti malo. Čućete? Doći će vreme, čućete. I onda, tla je suština, tla je pravilno, a ovo je realno. Znači nešto, to što vi zovete duhovnost, što nema veze sa duhovnošću, to je samo signali, je pravilno, za tebe, isključivo, a ovo je realno. I da bi ovo komuniciralo, imaš instrument, postoji instrument koji se zove svest. Od njega zavisi kako će on spajati stvari da bude najproduktivnije za tebe. Kao software. Naprimjer. A objavite, ja nisam rekao ti, za tebe. I tek onda svest postaje instrument. A čovjek danas kad kaže ja, on misli da je njegov svest ja. Znači, čeka nas interesantna vremena narednih 200 godina. Da li će čovečanstvo da prihvati to? Ne da čovečanstvo hoće on. Sistem možda neće htjeti. Ljudi su navikli, znate, na mekan kauč i onoliko dupe. I ako ćeš teško njega natjerati da on pomeri svoje dupe sa tog kauča. Na kraju krajeva, on je radio za taj kauč. Platio taj kauč. Pričamo o vrednostima današnjeg dana. I taj kauč pripada njemu. Kako ćeš to izbaciti iz glave? Nemam pojma. Ali, velike snage su odlučili da daju još jednu šansu. Možda oni znaju, sigurno znaju na koji mehanizmi će biti iskorišćeni, da čovjek ne vrednuje taj kauč na kome sedi, samo zato što mekan kao dobar. Nego to da vidi kao štetu za svoje dupe. Postaje kao želatin. Toliko za sad o 2012. decembar 21. Pitanja? Izvoljavajte. Šta sad? Sutra pitanje. Šta, zbunili ste se, da? Da je poplava, da su vulkani, da ono sve bi bilo jasno, crkavamo i gotova stvar. Ajde, kakve su nam šanse? Mislim, ne nama, nego... Čovječanstvo? Da. Šanse? Odlične. Ne, ma kaki? Sam fakat što na današnji dan ja stojim ovdje lupetam, a vi sedite ovdje slušate, znači da su šanse, ne da su date, nego maksimalno soft se išlo. Na najblaži način. Zato što su pobedili snage koje su njene tate i mama, imaju veze jake. A ne one druge koje također bi htjeli da nasele svoj gen na ovoj planeti malo više.
Tu ima svojih interesa. Tako da, hvala Bogu, šanse ima. Još pitanja? A da li znate kako će da se menja svest? Znam. Sve da nam kažete. Nećemo da otkrivamo. Hoću da vam kažem. Pojavit će se sistem. Sistem će se pojaviti kao i uvek, kao se pojavlja svaka revolucija. Iz ništa. I onda to ništa dobija telo. I onda to telo dominira. I ti imaš evoluciju. Taj sistem neće biti prihvaćen od strane ovog sistema, starog. On će konfliktovati. A zato što sa stari sistem nije budala, znači ljudi koji su na vlasti, to nisu budale. To su ljudi koji također imaju decu i koji također, mislim, ako vi mislite da na one velike države i ljudi koji stoje tamo na vlasti nemaju pojma o čemu, šta se događa, imaju. I to sigurno sam 10, ako ne 100 puta više nego ja. Imaju pojma. I oni su zabrinuti. Ali šta god da pogledaš, i ti ljudi su deo starog sistema. Ti ne možeš da zameniš tek tako, ljudi moji, ukapirajte, konglomerati energetski, konglomerati. Shell, Axon, otkud ja znam ovo, ono, British Petrol. Oni kontrolišu monetarni fond ove planete današnjeg dana. Energija je tako formira ekonomiju. I šta ćeš ti sad? Ako ti ljudima daš besplatnu energiju, srušit će se sistem, on će pojesti jedan drugog. Mislim, ne može to odjednom da ide. Znači, zamena sistema je konflikt u samom sistemu. To dovodi do revolucije, u stvari do kolapsa. Znači, sam sistem zna da treba da se menja. Ali McDonald neće da se zatvara. Zato što McDonald kaže, ljudi moji, ja kao McDonald, ja hranim na ovoj planeti otprilike 10 miliona ljudi koji rade za mene. Samo za mene, razumeš? Njena čerka koja raste, ide u McDonald obdanište. Ona ne jede možda McDonald, jede, nije važno, ali ona dobije platu zbog čime hrani svoje dete. I šta ti hoćeš? Ja sada kao McDonald da zatvorim svoju imperiju i 10 miliona ljudi da stradaju? Da kažeš, da, znaš kako McDonald, ali ti promeni svoju klopu. Napravi taj svoj cheeseburger ili otkud ja znam koji burger četvrtkasti. Kaže, ja ne mogu. Zato što ako ja to uradim, ona koja je navikla da jede okrugao McDonald, neće jesti. Ja gubim 30% korisnika McDonald'sa. Što znači, njeno dete jede 30% manje. Znači, ja sam kao McDonald ovisan od samog sistema. I tu se zatvara istorija. Znači, ta promjena, ta evolucija, daleko nije tako prosta. I sam McDonald zna da vreme McDonalda je prošlo, treba doći New McDonald. Ali ne zna se kako. Svi razumeju da dovoljno čovječe na ovu tekućinu da voziš automobil, 21. vek, ljudi moji, vazduh je energija. A svejedno sipamo gorivo. Biološko, ne biološko, trte, mrte. Svejedno vozimo se na to. Zato što ne može se zameniti. Proizvodnja automobila će pasti. Koliko naroda će ostati bez posla? Automatski. Demonstracije, rušenje sistema. Znači, zamena samog sistema. Katastrofalno teška stvar. Sam sistem hoće da se menja, ne zna kako. Ima programa, ima planova teoretskih. Ali pogledajte istok, šta se događa tamo. Odjednom pre 2 godine, malo manje, odlučilo se da tamo nešto ne valja. Valjalo. Odjednom nešto ne valja. Šta vi mislite, to je bez... Zbog čega? Željkić, daj mi nešto, sok, neku vodu, ja znam šta, iznervirao sam se. Zašto ne valja odjednom? Vi to razumijem, ne valja, ali ne valja u 6, 7, sada ne znam, 11 država odjednom ne valja. Sistem sam hoće da pokoleba sam sebe, ali sporije. Da se ne sruši sam i onda. Plus, nacionalni interesi, normalno. Amerika velika država, Rusija velika država, to su interesi. Svaka država se brine o sebi, o svojim građanima. Šta će biti? Na istoku je truba,
veštački urađena, ali ta truba se odražava svuda. Još pitanja? Na početku predanja si pomenuo da postoje dve osnovne emocije, strah i nada. Ja bih to malo drugačije formulisala, strah i ljubav. I mislim da neki putokaz transformacije jeste ljubav. Znači, manje političkih govora, manje straha, ulivanje straha, više ljubav. Ljubav. Sad je način. Koliko naroda vas voli? Koliko ljudi vas vole? Vas lično. Koliko njih? Prebrojite meni na prstima. Ja hoću da vidim koliko je, moment, koliko ste vi pohlepni na ljubav. Još tako postaviti pitanje. Ne, ja govorim o onom malo širem pojmu. Ja ne znam što je to. Pa to je tragedija, slobodno. Ko može meni objasni širi pojem ljubavi? Ako pričamo o vibracijama, energiji, transformacijama, Da, pričamo o tome. A ko to proizvodi, ja se izvinjavam, tu širu formu? Ko? Ljudi, banane, konji, ko? Ljudi. Da li ti mene Ko? Kako? Svest? Aha. Da li ti mene voliš? Ne znam kako da nazovem taj osjećaj, ali ne bi ga nazvala ljubavlju. Ok. Da li ti, homo sapiens, nekoga voliš? Sad moraš da kažeš. Pitamo homo sapiens, ljudi moji, ova žena nije bez veze došla na ovu planetu. volimo vas svi. Svi vas volimo, sad zadovoljni. Čekam odgovor. Ako ti imaš... Moment. Ako ti imaš egoističnu emociju zbog koje hoćeš da se približavaš objektu i tebi je to prijatno, ja ne znam kolika je to ljubav ako sam objekat neće da se približavaš. Onda je to parazitizam. Ne, to je strah. Čiji strah? Opet druga, osnovna emocija. Ma koji strah? Ti se približavaš meni, a ja neću ti da se približavaš. Znači ti imaš ljubav, a ja moram da budem zahvalan zato što ti nju imaš. Zar to nije parazitizam sa tvoje strane? Šta će meni tvoja ljubav? Destruktivna je. I šta od toga? U tome je stvar. Čovjek je... Moram da stanem na stolicu. Idi sebi, Pa znam, čovjek je postao toliki parazit. Ja sam za kraj sveta. Toliki je parazit, to se odnosi na svakog, da on misle da njegov emocija, Parazitska emocija. parazitska emocija koja mu strašno prija, to je dovoljan razlog da čovjek preko puta mora da je prihvati samo zato što ja to imam. Ja te volim i ko te pita. Moraš da budeš zahvalan. A ko ti je rekao da to što ti osjećaš uopšte ima veze sa ljubavlju? Možda je to čisti egoizam, tvoja slabost, nesigurnost, simpatija, ok. Šta će mi tvoja simpatija? Evo, jako prosto. Zašto ljubav nekoga prema meni mora da uslovljava mene? Je li to je ropstvo, ne razumem vaše ljubavi? Da. Tako živi ova civilizacija. Upravo tako. I to je još jedan od najvećih problema. Kako ubediti čoveka da niko od tebe ne traži ljubav? To bi trebalo da bude tvoja sopstvena emocija, konstruktivna za tebe. A ne za mene. Ja ću samo svoj stvoriti. Kako se onda baviš bioenergijom? Čime? Bioenergijom je čime? Kako hoćeš. Informacija. A koji mu to ima veze sa ljubavljom, ne razumijem. Ljubav je informacija. Ne. Ajde ovako. Ja imam problem sa ljubavlju. Ja sam vrlo delikatan. Ja mislim da su Imam odlične rezultate. samo jedan usek pojam. Ajde ovako. Rešavam probleme besproblemno. Apsolutno se ne sjećam čovjeka koji je došao kod mene. Ni sutra da ga vidim, ja se ne sjećam. A sve je u redu. Kako je onda to?
Ili moram da budem ovisan od te ljubavi, pa da se slinim na sve strane, pa da budem slab, pa da kažem, to je nova evolucija čovjeka. Ja sam vama rekao od početka, vi ćete biti robovi svojih emocija, kakvi god da jesu. A što slađe, veći ste robovi. Sline na sve strane, žuda, kuvanje, taj pekmez unutra, koje stalno ide i ti misliš da je to dobro. A što ne bi bio slobodan? Slobodan od samog sebe. Ili moraš da potrpaš sebi u glavu vrednosti veštački. Pazi, veštačke vrednosti, pa obavezuješ se sam prema tim vrednostima, nije dovoljno da teraš njega da se obavezuje prema tvojim vrednostima. Ja sam za kraj svijeta, iskreno. To je apsolutni parazitizam. I ceo sistem sadašnji današnji, on je napravljen. I McDonald je napravljen na toj osnovi. Pruži tebi emociju, obavezujući tebe da ti prihvataš tu emociju. Ne samo da prihvataš kao drogu. Da li se to zove ljubav ili strah? Koja razlika? I ti prihvataš ko dao drogu. Napraviš sebi lozung i ceo život kao rob. Još i zadovoljan si. Gdje ideš? Širim ljubav! Kome ono treba? Čovjek će se pitaj čovjeka. Možda čovjek hoće da mrzi. Je li on ima pravo da mrzi ili ne? Kaže ne. Pa što ne bi imao ako priroda mu dala to? Dala mu tu emociju. Valjda kad je ovo glupa, ja razumijem, ona je luda priroda, znači totalno šašav, ništa ne razume. Idiot. Ali kad je ona davala spektar emocionalni, ovoliki, utrpala u nju, valjda znala zašto to radi. Valjda ta lupetam mržnja ima nekog smisla. Na kraju krajeva kad ti napraviš jednu supicu, uzmeš malo soli, pazi to je so, to nije pekmez, so, i sipaš u supicu. Pekmez ne sipaš u supicu. I kad dodaš malo soli, zamisli da je ta so, to je forma vrsta mržnje. Zamisli samo. A sad zamisli da trpaš samo pekmez, u svaku supu sa svojom ljubavlju, dođeš pekmez čovjek. To mogu samo Srbi da jedu. To nije za jelo. To je sljedeća evolucija ako bude do toga došla. Čovjeka. Oslobađanje od svojih ropskih pojmova i korišćenje emocije kao instrument, a ne kao cilj. Silazim. Dalje pitanja? Koji nam je prvi korak prema tome? Sve sam razumeo, samo ne znam ko reći McDonald. Da, McDonald! Evo, čovjek je već zakoračio u 21. vek. U 23. Šta? Koji nam je prvi korak ka tom osvešćenju? Shit, voda pitanje. Ja ne znam ko je prvi korak ka osvešćenju. Ne bih rekao čak ka osvešćivanju. Tome je stvar da nekada sam ja koristio tu reč osvešćivanju. Što više znam, više razumijem da to nije pravilna reč. Zato što sam proces osvešćivanja nije pravilan. Osvešćivanje znači prihvatanje nečega, nečim što se zove svest. Pa u tome je problem. Svest ne dozvoljava sistem da se menja sam. Ustanite, homo sapiens. Obrat pažnju. Nemojte više postavljati pitanja. Ona je takva kakva je. Zato što njena svest, šta god da je, takva kakva je. Ja pitam, ona odgovara. Violeta, odgovorite kao normalan čovjek. Niste moj učenik, kao normalan čovjek. Da li ste, stani roja kulturno žena, da li ste vi konj? Ne. Obrat pažnju, ona je rekla ne. Zašto ste rekli ne? Pa ne imenujem se tako. Ja imam drugo ime. Ja nisam pitao kako se zovete. Sam pitao da li ste vi konj. Ne. Zašto niste? Zato što nisam životinja. Otkud znate da niste? Tako su me naučili. Aha. Znači vi niste konj zato što do sada vama niko nije rekao da ste konj. Tako je, svi mi kažu da sam čovjek. Znači kad bi vama rekli svaki put da ste konj, vi bi bili konj. Kad bi svaki dan mi neko govorio da sam konj, vjerovatno bi postala.
Realno, njena svest je ta koja daje odgovore u skladu sa svojim kockastom formom. Odgovor bi mogao da bude apsolutno: Violeta, da li ste vi konj? Da. A što da ne? Lupetam. Kako se uzme? Konj, kažu. Konj. Je li to vama rekao neko? Ne. A otkud znate? Sanjao sam. Evo vam odgovor. Što ona nije išla tim putem? Sanjao sam. Ili, ako vi kažete da sam konj, onda sam konj. Koliko dugo planirate da budete kao konj? Koliko god vi meni kažete. Što takva forma nije išla? A nije ni ispisu još. Pa čekaj, čovječe. Ona ima svijest. Realno, mogućnost izbora. Navodno, onoliku. Pa što je izabrala najstandardniju formu odgovora ne? Onda koliko ona uopšte u stanju da vlada svojom svešću? Kad može da da odgovor da. Na kraju krajeva, da li će dati odgovor da ili realno, ništa ne zavisi od toga, jel da? Ruben, da li si konj normalno? Da li si kobila? Ako zatreba. Čak i kobila. Da. Hoću reći, da, ne, ovo, ono, to je čista manipulacija emocijama. Zašto ona rekla ne? Zato što nema nikakvog izbora. Zato što njena svest je toliko kalupirana, da čak njen odgovor kada misli, pa čovječe, to je normalno da sam rekla ne. To je normalno za nju. I ona ima samo jedan jedini odgovor. Nema nikakve varijacije u svojoj sopstvenoj glavi. I kako sada ona, moj Homo sapiens, može da evoluira. Može da evoluira. Kad taj element kojim treba da evoluira svest, ovako stoji. Znači, problem osvešćivanja u samom procesu osvešćivanja. Svest ne može da se osvesti dok ne dobije 220. I to je bio također jedan od planova evolucije svesti. Dajte da roknemo 220. 220? Kad ti voda odnese tvoju decu, to je 220 volti. Da, 1220. Kalup eksplodira. Taki tokovi emocionalni da raspada se. Jeste, prolupat će 50%. Ali možda 5% će proraditi. Radikalne forme, ljudi moji, ali takve forme također su se obrađivale. Kako napraviti evoluciju čoveka? I svejedno, pobedila forma, take it easy, take it easy. Onih 50% koji će prolupati, uništit će ovih 5 koji će evoluirati. Bukvalno uništit će, ono će neće razmišljati. Ma, gledali ste te tonu tih hollywoodskih filmova. Ne znam zašto posle rata svi postaju ovakvi. Pa taki će i da postanu. To je vrlo pravilno. Degradacija totalna. Sistem se ruši i sve od početka. Zato morate da se zahvalite, ne znam kome, što je danas bio lep dan, sve hvala Bogu, a istovremeno da se zabrinete. Da li to znači da je sve u redu i možemo da šljakamo na stari način? Ljubav će pobediti, a ono sve truba i truba i truba. Ili možda, osim ljubavi, treba još nešto da se zna. I ako treba, šta treba da se zna? Otvorite se, verujte mi. Laž, istina, dobro, loše, to su toliko relativne stvari. Još pitanja? A da li mi možemo kao vaši đaci da budemo malo nešto napredniji na tom putu? Da li će moći da nam pomogne naša škola da budemo malo korak ispred ovih? Prvo, vi niste moji đaci. Sorry. Nisam ja toko budala da zavisim od vaših emocija. Ja lupetam. Hoć, nećeš. Ja nisam zavisan od toga. Ja samo od sebe nisam ovisan. Vi niste moji đaci, vi možete mene da slušate, prihvatate, ispunjate. Šta hoćeš? Samo nađi svoj put. Ne svoj put da ti bude komforno,
svoj put ka evoluciji. Ja ne znam. Sve što ja lupetam i sve što ja znam, normalno ja neću sve da pričam, da li je to pravilno ili ne. Za mene da. Mislim da je pitanje bilo da li sfera bilo kako pomaže u bilo kako... A, pritate o sferi. To je druga stvar, zato što imam ja svoje ljude koji... Sfera. Sfera zato je i stvorena. Ali opet, da budem iskren, sfera je eksperiment, ljudi moji. Odlično. Sfera je eksperiment. Sfera nije ustanovljena metodologija. To je ovakva zabrnuta stvar. Kako da uđeš u sistem, pa da zaobiđem tu svest, da li si konj? Ne. Da zaobiđem tu svest, a da sistem menja iznutra, ne dirajući svest. Zato što svest može da se slomi. Ali to je eksperiment. I taj eksperiment dosta mlad. Za sada rezultati su odnosno okej, ali spori su. Spori. Ovako ide, znaš. Koliko god ti se menjaš iznutra, koliko god stvari, sve jedno. Ista klopa, iste komšije, iste ljudi, isti auto, ista... Kao što kaže, svaki dan je isti. I on ne omogućava tebi progres. A da se posvetiš sam sebi, zgubiš se. Za sada je, ajde da kažem, blagi optimizam postoji. Vrlo sam iskren, sad moram kažem, da, normalno, ono. Nemam pojma, to ne odlučujem ja. Na meni da ja svoje da odradim i to je to. Još pitanje? Može? Ja nisam došla ovde iz radoznalosti, niti zato što je 21.12. niti... Htjela sam da vidim šta me to ovde privuklo. I? Ako je bila prilika da vi govorite, onda sam rekla to je to bez obzira na datum, to je broj 1. Broj 2, ono što me interesuje, na koji način primate ovo saznanje, o kojima govorite, a o kojima se ne zna. Pa i ja sam valjda homo sapiens. Pa i ja sam, samo sam bio napredniji nekada, pa su odlučili da navodno lomljenje mene prijatnije. Pa su lomili svest. I onda trpaš sve i sva. Skratim priču, nisam normalan. To je mnogo prostije. Na taj način. Ne zato što čitam knjige sigurno, nisam ja budala da čitam tuđe misli. Ja ni svoje ne čitam. Ja koristim gotove. Ne mogu vama da objasnim tek tako. Vi ste prvi put. Prvi put ste kod nas. Đak na crvenoj. A, prvi put mene slušate. Da. Strašno. Polako. Nisam ja kreator svih tih gluposti što ja lupetam, sigurno. Ja samo lupetam. Nikakva predubeđenja nisam imala kad sam došla. Pravilno. Sad stojim i... Odlično. Još pitanje? Hoćemo vežbu. Onda, drugari moji, ako nema pitanja, normalno nema pitanja, ovako ništa ne je jasno, daj mi vežbu. Sad ćemo šta mi raditi? Opet, vežba se bazira na čemu? Na mojim neznanjima čoveka. Kao mašina. Da, papir, olovku. Sećate se, mi smo radili... Željana? Mi smo radili poslednji put koju vežbu? Mi smo radili vežbu. A da, 2012. jel? Nekako pokušavali da utičemo na 2012. I vi znate, mikronski smo doprineli nečemu. Malo, ovoliko. Ali svaka evolucija kreće od revolucije. Slušaj, ti nekoj... Da ću ti. Zove se vežba za novi početak. Imamo... Ljudi moji, vruće ili nije vruće? Pa što ne reknete? Vruće i nema vazduha. Ne, otvorit ćemo vrata tamo. Imaš ovo. Imaš ovo? Pa i meni je vruće. Što sam onda tražila 3? Pa ja nisam izgovorila da imam. Za lani samo recite da zatvorim, da? Evo, da li pišu sve hemijske? Ste provjerili? Ima ona dosta, ću da čapnem.
puknem, samo jedan mi daj. Aha, je vidim. Ja sad imam viška ovog. Aha. Smo gotovi? Molim vas, pišemo. Prvo ćemo zapisati tačke kojim protokolom ćemo ići, a onda, kad budemo radili, ja ću čitati. Ravnomerno disati 30 sekundi i umiriti se, ali ne relaksirati. Treba da bude prisutan osjećaj svesnosti ili prisutnosti. Ne gubimo osjećaj sa realnošću. Objasnit ću još dublje. Da bude prisutan osjećaj svesnosti. Ne osjećaj svesnosti. Svesno prisutnosti, realnosti. Kao da treba da mislite o nečem dubokom, zaboravljenom. Sjetite se tog momenta kad hoćeš da se setiš nečega. Čovječe, šta li ono bilo? U tom momentu ti ništa ne misliš. Ne bi se čim da misliš. Obrnuto. Sistem počinje check, recheck. Ali ti ne misliš. Znači, kao da treba da mislite o nečem dubokom, zaboravljenom. Ili da se setite. To je to stanje. Svesne prisutnosti, ali svest je pasivna. Tačka 2. Znači, to je 30 sekundi. Da? Onda. Pažnju usmeriti u centar glave. Jedan minut. Ako to budete pravilno radili, izgubit ćete osjećaj prostora. Osjećaj prostora će biti neograničen, nedefinisan. Znači, 1 minut radimo to. Idemo dalje. 3. tačka. Zamislite kako se baš tamo u centru formira planeta. Nije važno kakva planeta. Samo planeta. Brzo će se formirati. Malo sporiji. Da. Zamislite kako se baš tamo u centru glave formira planeta. Odmah. Nije važno koja kakva. Iznenadit ćete se, možda ni neće biti uopšte zemlja. Kogod logički, ljudski, bi trebalo da bude zemlja, a ono... Dobit ćete osjećaj srodnosti sa njom. Kao da je lično vaša, kao dom. I vi odgovarate za nju. Takav osjećaj će biti. Znate, kad kažemo osjećaj, pričamo o mentalnom nekim pomeranjima. Može da se pojavi... Gde smo? Kao da je lično vaša. Odgovarate za nju. Tu može da se pojavi osjećaj nostalgije. Ova faza traje 2 minuta. Ja ću reći. Ja ću čitati kad vi budete radili. Kad budete dobili sve to, onda pomerite se glavom i telom napred. Tu je važan element. Znači, zamislite da ja sedim. Sad moram da pokažem. Sediš normalno. Da? Evo, na primjer, sediš. To je ovakav osjećaj. Okretana glava na istoj poziciji, samo napred se daje. Glava se ne spušta. A? Ne mora. Kad se budete davali napred, ona će se ispraviti. Pre toga relax. Pomerite se glavom i telom napred. Objasnit ću, mislim koliko. Ako sve pravilno, ta planeta koja je u glavi se isto pomera u vašoj glavi.
Išamo dalje. Pojavi se osjećaj da ona počne da leti, pomera se u tom prostoru. Evo da zaboravite, sam rekao, vi ćete izgubiti osjećaj ovog realnog prostora. I planeta leti u tom prostoru ka napred. Znači vi na samo pomeranje vaše glave, vidjet ćete, ona krenut će na put. Čim krenula, ona će ići, bez obzira što ste vi stavili, ona već ide. You will see. Vi se vraćate nazad, na svoju poziciju. Ona ode, sve u glavi. Da, ona leti. Tako je. Vi ćete dobiti, u tom momentu ako sve pravilno, dobit ćete osjećaj nečeg živog, novog. To su takvi detalji. Ta faza traje 1 minut. Znači, kao što sam rekao, pomerite se nazad u početni položaj, a planeta nastavlja da leti, sam rekao. U tom trenutku Ne, imamo ona, osjećaj... u tom trenutku imate osjećaj nečeg živog novog. Kad ste se vratili, dobro pažnju. Usmerite pažnju ponovo u svoju glavu. Vi ste stalno u svojoj glavi. Planete više nema. Onda lagano podignite glavu na gore, ovako. Ništa napeto, ovako na gore. I 30 sekundi pratite osjećaj. I 30 sekundi pratite osjećaj koji će se pojaviti. On će biti specifičan. Osjećaj, sad kažem, liči na zahvalnost, kompletnost, pravilnosti. Ne kao da je sve dobro, kao da je sve pravilno, nešto stalo na svoje mjesto. Takav osjećaj ćete dobiti. Vežba traje 1 minut. Sorry, 5 minuta, prolutao sam totalno. 5 minuta traje. Vežba cela, sve što sam ispričao traje 5 minuta. Ovo je delikatna vežba, tu nema nikakvih jakih senzacije, sve to ovako, kao u prostoru. Ona se radi u grupi, to je važna stvar. Sad ćemo probati. U grupi, sad ćemo raditi. Ne znam. Skratim, ne znam. Ne treba sami da radimo. Ovo nije vežba koja daje vama nešto. Lično. Jednom je urađeno dovoljno. Ok? A sada da odšljakamo nju pa da vidimo. Ovo se zove vežba za novi početak. 21.12.2012. Evo, super. Ja ću da čitam, ljudi moji. Ready? Znači ovako. Jel vama smeta? Meni ne. Ne smeta? Odlično. Položaj je slobodan, ljudi moji. Samo da osjećate komfortno. Ravnomerno disati 30 sekundi i umiriti se, ali ne relaksirati. Treba da bude prisutan osjećaj svesnosti, prisutnosti. Kao da treba da mislite o nečem dubokom. Kao da hoćete nečega da se setite. Idemo.
Usmeriti pažnju u centar glave. U centar. Izgubit ćete osjećaj prostora. On će biti neograničen, nedefinisan. 1 minut. Idemo. Zamisliti kako baš tamo u centru glave formira planeta. Nije važno kakva. Dobit ćete osjećaj srodnosti sa njom. Kao da je lično vaša i vi odgovarate za nju. Možda će se pojaviti osjećaj nostalgije. 2 minute idemo. Pomerite se glavom i telom napred. Ta planeta koja je u glavi se isto pomera. Pojavit će se osjećaj da počinje da leti u tom prostoru. U tom položaju osjetit ćete da planeta leti u prostoru. Kreće se napred i vrti se. Dobit ćete osjećaj nečeg živog novog. Traje 1 minut. Planeta leti. Ne zavisi od vas. Pomerite se nazad u početni položaj. Planeta nastavlja da leti naprijed. Usmerite pažnju u svoju glavu. Planete više nema. Lagano podignite glavu na gore i 30 sekundi pratite osjećaj koji će se pojaviti. Biće specifičan osjećaj zahvalnosti, kompletnosti, pravilnosti. Super, otvorite oči. Ako želite, ajde. Temperaturu ste digli fino. Ko hoće što da kaže?
Recite nešto. Kažete, Marina. Ko hoće još da kaže? Pa normalno što mi je bilo žao kad je ta planeta otišla. Da, osjećaj nostalgije možda bude, rekao sam, prisutan. Šta još? A malo straha. Da, on se tresi svega. A ti, homo sapiens? Rekni nešto. Marko? Nekako je vrlo jasno. Hm? Jasno izmeštanje, gusto, fantastična atmosfera napravljena još na početku. Dobar rad. Ok, dragi moji, ko zna šta ste danas radili? Možda i od toga će biti vajde neke kad, tad, čući se. Ovo nije vežba za svaki dan, sasvim dovoljno jedna, isto kao ono za magiju. To je neka zelene svetlosti. Kako? Zelene svetlosti. Zelene svetlosti. Od podizanja glave. Zapisivali ako ne treba da je ponavljam. Poneste vi kući, ko zna šta će se kod vas u glavi događati? Ko zna šta će glava sad odjednom sama, nešto dum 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 dum, pa da krene, pa da skrene. Sve znate, koliko god vi mislite da je ona vaša, ja ne verujem da je ona vaša. Ja mislim da ona autonomno radi. I kad sa njom pravilno komuniciraš, ona krene da šljaka nešto vrlo interesantno. Neobično. Novo. Čuć se. Meni je nešto onako prijatno talasalo, bilo neki polarni sastoj, mislim toplota, uši mi gore. Jeste ukrali nešto? Tak se to kaže, kad gore uši, znaš. Ali nevjerovatno. Super, drugari. Hvala mnogo za sada, za ovo. Ko zna kad ćemo se ponovo vidjeti? Ja idem, nema me, nemam 3 mjeseca u Americi i onda, otkud ja, ko zna gdje ja letim. Vi u Americi radite ove vežbe s njim? Ne, ma kak je, ne. Ovo sa glavom i planetom i to. Isključivo sa Srbijom. Privilegija. To su naše domaće vežbe. A možemo da znamo šta radite sa njima? Šta radite njima? Ne, ja njima ništa ne radim, neko izlazi moja knjiga, pa sad ja treba tamo na televiziji da gluposti pričam, znaš. Što sam pametan, levo, desno, oni iz cijela Amerika treba da bleji na mene i da kaže, kaže, oni to vole. Knjiga izlazi pa mora PR radim, eto. McDonald, skratno McDonald. To je ime. Predavanje ovakvog tipa i kažete, eto, McDonald's sistem. Ne, ma kako je to predavanje? Ne, na televiziji širom Amerike. Oni nemaju kapacitet da to prime ili zašto? Zašto baš, mislim, zašto mi radimo ovu vežbu, Amerikanci ne rade? Zanima. Zato što ja vas volim više nego njih. Zato što ovdje sam domaći, a tamo sam na televiziji. Razlika ogromna. Tamo sam digitalan, ovdje navodno živ. A hoću da kažem da ste i tamo prihvaćeni, znači vaša ideja je verovatno tamo prihvaćena, ali zbog čega oni ne rade ovu vežbu, a mi radimo? Vi se bunite što vi radite ili vi se žalite što oni ne rade. Nema veze to sa pameću, zato što ovdje u Beogradu sam 20 godina od pre 20 godina sam formirao ovu organizaciju, to ide svojim tokom, tu sam ja svoj. A tamo ja sam odnosno novi i oni mene vide već u ovakvom izdanju, znaš, velikom navodno izdanju. Pitam vas zato što imam puno prijatelja, poznanika, rodbine koji 4 godine pakuju kofere i glavom bez obzira beže iz Amerike, ne mogu više da podnesu duhovnu atmosferu Amerike. Nemam pojma, nisam nikad bila tamo, ali vidim da ne mogu da podnesu vazduh tamo. Ne znam šta ne mogu da podnesu, ali dolaze ovde i pošto mnogo nisam videla dugo vremena, rekla bih da recimo za 10 godina
godina da su involuirali ili da su lošiji ili manje... Ajde ovako, da ja ne rešavam američki problem. Nek sami. Nemam ja vremena za to. Skratim priču. Ja imam druge obaveze svoje. Drugari, hvala onda mnogo. Šta ide po protokolu dalje, Lili? Da.